ja sam ovde na sreću ili nažalost dovoljno dugo, tako da sam u velikoj dilemi šta da kažem i kako da govorim, ali pošto se još nalazim u toj ulozi, onda ću reći da, naravno, teško je raditi kada vidiš da se svakog dana prostori, finansije za kulturu, kod nas za pravu kulturu, smanjuju. Međutim, pokušavam to nekako psihološki da prevaziđem tako što sebi kažem da, nažalost, nisam ja infant ili nije infant moje dete, tako da ako je ovoj našoj kulturi potreban takav jedan festival, onda će verovatno ljudi to u jednom trenutku shvatiti i podržati ga više. Kao i do sada, grad Novi Sad je uvek bio ključni naš finansijer, znači grad Novi Sad daje najviše novaca. Ove godine, iako su ta sredstva smanjena, ove godine je odvojeno 6 miliona i 750 hiljada. Ove godine smo dobili duplo više love od Republike, znači dobili smo 1 milion dinara i dobili smo nešto više i od pokrajine, to je 500 hiljada. Znači ove godine se infant realizuje sa negde oko 8 miliona i 250 hiljada. Nekada je budžet festivala bio 120 hiljada evra, tako da možete i sami prosuditi u kakvoj se situaciji nalazimo. Naravno, trudili smo se da uradimo dobar festival, da napravimo dobar izbor predstava, da pokušamo da pratimo trendove koji se događaju u savremenom inovativnom teatru, da pokušamo da ukažemo i na neuralgične tačke društva i uopšte, ne samo našeg društva, nego uopšte u svetu, kakva je situacija. Čuli ste već od naše selektorke šta su neke osnovne tačke na koje infant ove godine hoće da ukaže i da naravno pokrene ljude ne samo u nekom emotivnom smislu ili u tome da prate neke trendove ili mode u svetu, nego isto tako da ih ponuka na to da pokušaju da razmišljaju o sobstvenoj poziciji i naravno o nekim društvenim okolnostima, ne samo ovde u Novom Sadu, u Vojvodini i Srbiji, nego i u svetu. Ono što je šteta velika za infant je to da, kažem, smanjen je broj predstava, ali isto tako svi oni bitni programi koji su pre toga održavani, znači performansi, instalacije, uvodni veliki spektakl, međunarodni simpozijum koji smo mi imali, koji smo održavali, gde smo objavili 7 knjiga do sada i koncerti, nažalost ove godine to nismo realizovali, kažem, nadam se da će ovaj izbor predstava na neki način nadoknaditi sve ono što nedostaje. Naravno, tu treba pomenuti i jedan veliki najavni događaj koji se zove Infant Fuzija, koji ćemo danas održati u 21 čas u dvorištu hotela Vojvodine, gde ćemo pokušati na jedan lep način, znači kroz jednu lepu instalaciju u tom prostoru koji je isto tako zapušten, da ukažemo kako jedan prostor zapušten može da izgleda kroz tu instalaciju i kroz muziku i jedan performans da na lep način najavimo Infant Festival i da svim ljudima koji dođu tamo da ponudimo program i da im pokažemo šta su kroz filmsku projekciju, šta je Infant pre bio i kakav je bio i koje su predstave bile. Drugi najavni program je Nevidljivi grad. To je projekat Dah teatra. Oni su sa tim projektom već gostovali u mnogim evropskim zemljama i tamo su pobrali velike uspehe zato što se bave upoznavanjem građana sa njihovim gradom, sa njihovom istorijom, sa njihovim kulturama, tako da oni, boraveći u jednom autobusu, a mislim da će to biti linija 3, pokušavaju da ispričaju jednu priču kulturološku o Novom Sadu, gde bi praktično ukazali na sve ono što čini istoriju Novog Sada i što čini nacionalnu raznolikost i kulturu koja postoji u Novom Sadu. Znači, to je 24. a posle toga će biti ovde organizovan. Znači, oko 12 sati taj autobus kreće, a naveče oko 18 časova će ovde biti organizovan razgovor o tome. To bi bila neka dva uvodna događaja koji bi trebali na pravi način da najave Infant Festival. Inače, da vam kažem još da će Infant Festival biti održavan u Srpskom narodnom pozorištu, Novosadskom pozorištu, Brod teatru i Kulturnom centru Novog Sada, znači i prostorno smo u raznovrsnim prostorima i naravno bit će i predstava koje neće biti klasično, znači odnos publika i
izvođači, nego će biti predstava koje su na sceni, tako da tu ćemo isto tako verovatno imati problema, zato što nemamo mogućnost da izgradimo određeni broj veliko gledalište za određeni broj ljudi, tako da ćemo možda i tu imati problema, ali kažem, nadam se da ćemo uspeti nekako sve te tehničko-tehnološke stvari da prevaziđemo i da ponudimo svima onima koji su zainteresovani za Infant festival, za pojedine predstave, da mogu da ih posmatraju u određenim uslovima koji su bitni da bi se jedna predstava mogla normalno primiti, normalno gledati i učestvovati u njoj. Ne znam, za ovu prvu konferenciju nismo planirali ništa posebno više, znači, pošto se planira još jedna konferencija, tada ću vam reći sve one bitne druge stvari, znači, od ulaznica do žirija, do svečanog otvaranja, to ćemo najaviti na drugoj konferenciji za štampu, još naravno neke druge tehničke stvari koje su bitne i za vas novinare, jeli da dobijete pres kartice, znači da omogućimo svima vama da pratite. Bilo bi lepo da u situaciji kada se istovremeno održavaju 4 festivala ovde u Novom Sadu, a to ne znam kako se dogodilo, da Infant dobije adekvatan prostor u sredstvima medija, znači imat ćemo pored Infanta, imat ćemo još Šekspir festival koji je, nažalost, ne znam po kojoj varijanti došao u isto vreme kada se održava Infant festival, imat ćemo Tamburica fest i imat ćemo Filmski festival, tako da i pred vama je veliki izazov i pred nama je veliki izazov, znači da se odlučite gde ćete doći, o čemu ćete pisati. Moja vam je preporuka i duboko ubeđenje moje prenosim da mislim da u takvom jednom kontekstu da Infant zaslužuje posebnu pažnju, pogotovo što Infant, kao što je rekao direktor 42. i pogotovo što se bavi onim što je mnogo suštinskije od svih ovih drugih festivala koji su delom zabavni, delom su informativni, a Infant pokušava da stvarno nešto kaže o poziciji savremenog čoveka u ovom vremenu i da kaže nešto i o situaciji u svetu i da ponudi, ako ne nekakve konačne odgovore, onda bar da nas stavi pred znak pitanja i da pokušamo da razmišljamo o tome gde smo, šta smo i šta možemo i kako možemo.